Novi roman Dejana Stankovića, Kockanje, oprašteno pismo. Ovaj roman obrađuje temu kockanja iz dva ugla, majke i osobe koja se kocka. Veoma uzbudljiv roman sa interesantnim likovima, po istinitim pričama, dovešće vas u situaciju da znate sve o kockanju i da vam bude jasno koliko taj problem može da ode duboko. Poručite na broj telefona 069-3342-321. Plaća se po uzećem. Oproštajno pismo. Treći roman o kockanju autora Dejana Stankovića. Oproštajno pismo. Treći roman o kockanju autora Dejana Stankovića.